Da Oca i Sina i Svetoga Duha. Hristos Vaskrse, draga braće i sestre. Kaže Gospod u Evanđelju po Luki: Ljubite neprijatelje svoje, dobro tvorite onima koji vas mrze, blagosiljajte one koji vas kunu i molite se za one koji vas vređaju. Znači, mi ne bi trebali da nosimo mržnju u svom srcu ni prema kome. Znači, čak naprotiv, kao što kaže, trebali bi da volimo neprijatelje svoje i da ih blagosiljamo i tako da se molimo za njih, ali nije to svakom dato. Znači, svetitelji su to mogli. I zaista, to je visok stepen. Znači, ko razvije visok stepen pravoslavne duhovnosti, taj je u stanju na taj način da se ponaša prema svojim neprijateljima. E sad, isto kao pojedinac, tako mi i kao narod ne bi trebali. Znači, ali naše, srce našeg naroda, znači srce našeg srpskog naroda je ranjeno. Nosimo velike i male ožiljke na našem srcu. Jako smo se razočarali u sve oko nas. Znači, mnogo smo postradali. Samo u zadnjih 30 godina stotine hiljada Srba je proterano. Znači, iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, sa Kosova i Metohije. Znači, stotine hiljada Srba je proterano. Tu smo mi sve negde u Srbiji, ili su nas proterali iz Srbije, pa smo proterani po belom svetu. Znači, ali ne bi trebali da učinimo jedan napor da ne mrzimo, znači, one koji nas progone i koji nas maltretiraju, ako nismo u stanju da ih volimo. Znači, ne bi trebali da ih mrzimo, zato što u srcu u kom je mržnja, nema puno mesta za Boga. Znači, trudimo se nekako da makar ne mrzimo. Lako je sad meni da kažem, kad ja nisam proteran ni otkud, da ljubite neprijatelje svoje, ali znači, potrudimo se. I zato ćemo od Boga dobiti nagradu. Znači, jer ako dođe do nekih problema i do stradanja, ako nosimo mržnju, ni Bog ne može da nam pomogne. Znači, čak, mislim, to ne znači da ako sad dođe do nekih problema, jer vidimo da se opet zakuvava i oružje i vojske se dižu i šta ti ja znam, kaže Gospod tamo, čućete za ratove i glasove o ratovima. Znači, ne treba da sad mi da se ne branimo. Ne daj Bože, razumeš. Moramo se braniti, ali ne treba da mrzimo nikog. Jednostavno, to se tako odigrava. Mi živimo na ovom Balkanu, mi Srbi smo u centru Balkana, mi nosimo taj krst i molit ćemo se Bogu, nećemo nositi mržnju u srcima svojim i Bog će nas sačuvati. Znači, čak i ako posradimo, ako nosimo ljubav u svom srcu, nasledit ćemo Carstvo Božije. Znači, otići ćemo u raj. Ako nosimo ljubav, ako činimo zlo i stradamo, pa onda nećemo naslediti, znači, raj. Nećemo naslediti Carstvo Hristovo. Kaže tamo Gospod: I svi će vas narodi omrznuti zbog imena moga. Znači, to što nas ne vole mnogi narodi, to je dobar znak, iz jednog prostog razloga što smo još, znači, živi pred Bogom i, što kaže, zapisani u tu njegovu knjigu, večnu knjigu života. Bez obzira što se možda neki neće složiti s nama, mnogi nas Srbe smatraju za velike zlotvore, ali ja sam ubeđen, Gospod je i umro zbog grešnika, pa zašto ne bi naš grešni narod, zašto našem grešnom narodu ne bi oprostio greh i zašto nas ne bi uveo u carstvo svoje. Znači, treba samo da mi ulažemo trud da se čistimo i telesno i fizički, da možemo nositi Boga u srcima svojim. Znači, preobražavati se duhovno na liturgiji i kroz čitanje Svetog pisma i kroz molitvu, i fizički da se čistimo, jer sve što se konzumira danas i sve što se prodaje u prodavnicama, puno je hemikalija i hormona i mi treba što manje toga da unosimo. Znači, zato je post dobar. Znači, post pomaže da se sve to izbaci iz tela. E sad, tri glavne strasti koje nas odvajaju od Boga. Kaže: vlastoljublje, srebroljublje i slastoljublje. Znači, nije problem imati vlast, nego način na koji je koristiš. Znači, ako si ti dobio vlast pa se gordiš time i, ne znam, maltretiraš, ponižavaš, ne znam, zna se sve već kako vlasti, ne samo u našoj zemlji, nego generalno vlast, kako funkcioniše, znači, katastrofa, skoro sve vlasti na ovoj zemlji su totalno, bre, u nekoj pogrešnoj priči.
Bog da nas sačuva. Znači, drugi problem, sreboroljublje. Znači, nije problem da čovjek ima para, nego je problem način na koji dolazi do para. Znači, ne možeš ti očekivati da budeš srećan i radostan i da imaš Božji blagoslov u životu ako ti zarađuješ pare tako što diluješ drogu. Znači, neka majka plače za nečim detetom tamo, a ti očekuješ da tebi bude dobro. Tako dalje. Znači, ne može, znaš, ili da kradeš. Ne stiče se tako. Znači, znaš se kako se stiče u životu da bi imao Božji blagoslov. I slastoljublje, znači zemaljska nasađivanje, hranja i piće ili ne znam još nešto gore, droga ili cigareta ili alkohol. Znači, naša radost ne sme da izlazi iz toga što mi ubacujemo u sebe. Znači, postoji radost. Radost koju Bog daje za pobožan život. Znači, za nekog ko se trudi, živi čisto i kako treba i kako Bog zapoveda, i on stvarno istinski dobija radost od Boga. Znači, mir je od Boga. Radost je od Boga. To nije nešto što mi izmišljamo, znači, pravoslavni ljudi koji idu u crkvu, to zaista postoji. I ti kad činiš dobro i kad se trudiš da živiš kako Bog zapoveda, ti to stvarno istinski osjećaš. E sad, i ko živi pobožno, znači ko se trudi da se očišćuje fizički i duhovno, da se preobražava, on ima nešto što se zove sloboda pred Bogom. I ti možeš da staneš na molitvi, da kažeš, znači imaš neki problem u životu, nešto ti iskrsava u životu, i kažeš: Bože, pomozi mi. I on će te uslišiti. Znači, zato što se trudiš da mu priđeš, da živiš po njegovim zapovestima, i on te čuje, on čuje tvoju molitvu. I on ti pomaže. Znači, na načine koji su njemu poznati. On ima razne načine da ti pomogne. To uglavnom ne biva onako kako mi mislimo. Znači, on ali nađe način da ti pomogne, da te usliši. Ili u krajnjem slučaju da ti snage da prebrodiš sve poteškoće. Znači, tako i mi, braći i sestre, da se trudimo da živimo Bogu ugodno i da Bog dođe da nam Bog bude pomoćnik. Znači, on će doći živeći u srcima našim, da ne nosimo mržnju i da nosimo u srcima svojim živoga Boga. I da se trudimo da nasadimo carstvo njegove večne neprolaznosti. E sad, neće svi Srbi ni Hrista, ni carstvo, ni Boga, znači ima Srba koji to jednostavno ne interesuje. I mi ne treba se ljutimo, znači svakom je Bog dao izbor. Ja smatram da ovi koji žele ima više, samo treba da uzmete to. Znači, kreneš u crkvu, razumeš. I kad budemo mi koji želimo carstvo Božije, kad želimo mir i sigurnost za našu porodicu, da ih vaspitamo kako Bog zapoveda, ne kako zapoveda đavo, mi ćemo dobiti sve to. Znaš. Tako da, a kad čovjek krene ka Bogu, znači, mnogi će se oko vas buniti. Bunit će se oni koji to ne žele. Znači, nema ljutnje, brate. Nemojte se ljutiti na te ljude. Znači, vi idete svojim putem, vi idete ka Bogu. Vi želite da se pomirite s Bogom i da nasledite sva dobra koja Bog obećava. Ako neće, ne mora. Nećemo se ljutiti ni na koga. Znači, kaže tamo, nego se čuo citat, znači, pakao je ispunjenje naše slobodne volje da živimo daleko od Boga. Znači, pakao je to što smo mi izabrali da ne budemo blizu Boga. Tako da, braći i sestre, preobražavajte se i nosite Boga srcima svojim, da ga slavimo i procesujemo sve vekove vekova. Amin.